Došlo je vreme da vam predstavimo našu gošću koja dolazi iz sveta muzike, ali i glume. Ona je neverovatno talentovana žena, a pre svega nas je iznenadila i obradovala sa svojim glasom, ali tako i sa svojom pojavom. Vrlo atraktivna dama koja se svakako pojavila u takmičenju Nikad nije kasno, a dovoljno povoda imamo i da u narednim minutima razgovaramo sa Biljanom Prokić. Dobar dan i dobrodošli. Dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našla ponovo. Da. Maja i ja često volimo da ugostimo predivne žene i lepo vas je nekako najavila zaista i stas i glas i vrlo talentovani i u Nikad nije kasno. Mislim da ste čak tu sezonu i negde zabeležili, je li tako? Hvala vam. Ako mislite da je tako, ja se nadam da jesam u nekom smislu. Vi jeste, apsolutno, Biljo. Htela sam između ostalog, s obzirom da ćemo danas malo razgovarati o samom takmičenju, Nikad nije kasno, i podsjetit ćemo se, evo koliko je već sezona prošlo, iz vaše perspektive šta mislite da prolazi u tom takmičenju? Kada pričamo o zvezdama Granda, znamo da tu mora da postoji neki faktor X, da su to mladi ljudi sa početka karijere. Međutim, vi ste izgrađene ličnosti koje vrlo dobro znate šta želite. Šta mislite da je presudilo da neko bude, evo recimo, finalista i da prođe do samog kraja Nikad nije kasno? Mislim ovako, pošto su tamo ljudi koji uglavnom znaju da pevaju i imaju dosta radnog pevačkog iskustva, mislim da je jako bitno izbor pesme. Izbor pesme je jako bitan, da se on, taj učesnik, predstavi u najboljem svetlu na način na koji to njegov glas dopušta, njegova boja glasa ili šta već. Dešava se da čovek odlično peva, neko, kandidat, svejedno, ali da je prosto pesma pogrešna i onda nekako ne dođe, taj njegov talent ne dođe do izražaja uopšte. Ali energija, naravno. Energija je jako bitna i ta sinergija sa publikom i sa žirijem je i tekako bitna. To je ono što nekako dolazi iznutra. Kako ste vi birali vaše pesme sa kojima ste se predstavljali u Nikad nije kasno? Ja sam birala pre svega po onome što volim da pevam, a htela sam da budem svaki put drugačije. I svaki put sam pevala neki drugi žanr. Tako da, šta ja znam, ja sam zadovoljna. Sad, koliko su drugi bili zadovoljni, ne znam, ali mislim da sam odabrala neke pesme kojima sam se predstavila na najbolji mogući način. Ja sam, eto, trudila sam se. Osim tom drugom krugu. Koji krug vam je najupečatljiviji sada? Koji krug vam je najupečatljiviji? Koja je to numera, recimo, sa kojom ste ostavili možda najbolji utisak? To je prva numera. Moje prvo pojavljivanje, nekako sam bila tu i najzdravija, da kažem, fizički i glasovno i u svakom smislu. Mislim da je Doleteće Beli Golub ostavio najveći utisak i ja sam najzadovoljnija izvedom te pesme. Već u drugom krugu sam bila bolesna i tako, nešto se sve izdogađalo, ali mislim da je moj prvi nastup ipak bio najbolji. Ta pesma ima i dosta pregleda na YouTube-u. Koja? Prva? Doleteće Beli Golub, mislim čak preko 200.000 pregleda ima upravo ta numera. Iskreno ne znam tačno koliko ima, ali svakako mislim da je najgledanija, obzirom da je prvi krug, mislim, logično je da bude najbolji. Dobro, ne mora da znači. Pa ne mora da znači, da, da. Pravo si, ne mora da znači, ali eto, šta ja znam. A žiri, koliko je bila važna ta njihova reakcija i koliko ste se vi negde fokusirali na njih, pa ko će biti, uvek postoji jedan gostujući. Jeste imali tremu od njihovih komentara? Nisam imala tremu. Ne, nisam imala tremu, prosto šta, tu sam, došla sam da iskoristim tih svojih 3-4 minuta i šta ja znam, nisam imala tremu, ja nikad, hvala Bogu, nemam tremu, osim tog nekog pozitivnog, da kažem, nekog uzbuđenja, nekog adrenalina, da to bude što bolje. A drugo, taj zvuk u studiju, ja mislim da to nema nigde. Evo, bar ovo do sad gde sam gostovala i šta sam radila, ne želim nikog da potcenim, ali zaista ta kontrola glasa i zvuka u studiju je fantastična, tako da sam se ja osjećala jako moćno. Orkestracija Sofronijevića. Ma naravno, to se podrazumeva. To se podrazumeva. Doprinosi da bude što bolje. Ali čak i na probi, prosto tu čuješ kakvi dim. Jeste se vi dugo pripremili za vaše nastupe ili je i to nekako bilo spontano bez nekog specijalnog uzbuđenja? Priprema u mom slučaju je značila dobar odmor, otkazivanje par dana, par svirki pre toga. Prosto htela sam da budem
potpuno odmorna fizički, jer samim tim ako sam ja naspavana i odmorna, meni je glas super. Znači, iz mene izlazi ono što treba da izađe. Čak možda pevam i za pola tona više. A izgled, koliko vam je važno da ste sami sebi mnogo lepi, doterani? Pa to je tako, itekako bitno. Itekako bitno, pa čovjek ako je odmoran, mislim, on je ono lepo izgleda, mislim, prosto organizam mu se odmori i lice i sve drugačije, svežije deluješ. Drugačije nego kad dođeš ujutru sa svirke pa posle nastaviš da radiš, to je već stvarno... Druga priča, da. Gledam vaše društvene mreže. Zapratite nam Bilju na Instagramu, Biljana Donja crta Prokić. Bilju, vi se stvarno niste menjali. Evo, gledam i neke ranije slike, zaista izgledate fantastično. I šta mislite, da li je to genetika? Od rođenja sam izmenjena. E, već slike od rođenja nemate. Imam slike tu neke od rođenja, da, i onda je neko prokomentarisao, ništa se nisi promenila, pa eto, malo sam porasla. Čekajte da dođem do tih fotografija. Verujem, ja sam samo boju kose onda menjali, je li tako? Da, bila, pošto sam ja prirodna crnka, inače. Da mislite da je zaslužno za vaš izgled? Da li je to što održavate, naravno, vaš fizički izgled, ili je tu i genetika presudila? Jedno i drugo. Jedno i drugo, meni su roditelji jako mladoliki, otac posebno, na njega ličim. Ima toga, ali ima i... Vodim računa o sebi, jednostavno, nema šta tu neke filozofije. Imali ste skoro jednu povredu. Da, letos. Da li ste se oporavili od toga? Još malo. Letos sam se bila u gipsu, ruku i nogu, ali sad, evo, bolje. Ali verujem da mnogi dame žele da čuju kako se vi negujete. S obzirom da zaista, mislim da čak više komplimenta to dobijete od istih žena, je li tako, nego od muškaraca. Kažu da je za ženu najveći kompliment kada primi kompliment od iste. Kako se negujete? Odakle da počne? Je li to baš ozbiljna nega ili je nešto onako na dnevnom nivou? Pa to je na dnevnom nivou i na sedmičnom nivou i prosto šta znam... Mažem lice, skidam šminku. Mislim da je jako bitno, evo, za dame koje to ne znaju, na primjer, jako je bitno i mora se skinuti šminka svaki put. Bez obzira koliko ste umorni, kad ste došli kući, šta je bilo pre toga, obavezno je skidanje šminke. Da li vam se ikada desilo da legnete sa šminkom? Jeste, jeste, ali to je nekih davnih godina mi se događalo da dođem s puta i da prosto ne mogu. Ali to je... Ali ujutro ste onda na šminkani. Ne, nego, ja prosto osjećam kako je meni lice da ne mogu uopšte, ne diše, ono, ne diše. Ne diše, da. Događalo se, naravno, ali, evo, mislim, zadnjih godina, naravno, ne to, kakvi tamo imam posla. I nekad sam čak i pročitala davno da je to jako pogubno za lice, to je rekao neki sad svetski šminker, ja se ne sjećam, davno je bilo i od tada, zaista, znači... To negde i logično, zatvori pore. Zatvori pore i, eto, prosto propasti lice. A šta mislite o određenim estetskim intervencijama? Mislim sve najbolje. U smislu kom? U smislu da je potrebno pre svega znati granicu. I bitno je ne preterati. Bitno je da sve što uradite deluje prirodno i da vi znate da ste uradili. E sad, ako vi radite zbog sebe, to se vidi. Ako radite zbog drugih, i to se vidi. Znači, ako drugi vide da ste vi, oha, uradili to na sebi, mislim da je to malo preterano. Nemam ništa protiv toga i samo treba imati određenu, znači, granicu i meru pri tim estetskim operacijama, intervencijama, kako god. I svaka žena treba da vodi računa o sebi, ja sam za to. Šta se dešava trenutno kod vas i koliko se vama negde život promenio? Maja je rekla u najavi da se vi bavite i glumom, i pevanjem. Šta se dešava? Život mi se promenio u kontekstu toga da sam, da kažem uslovno rečeno, poznatija. Iako sam ja ceo život na sceni i daskama koje život znače i uvek sam tu negde bila, nije se kod mene nešto promenilo, ali prosto je ta scena donela neku, da kažem, prolaznost i možda šire dalje svetski. Trenutno se dešava to da sam još uvek malo na bolovanju, još uvek sam malo na tim nekim terapijama, ali evo već tamo od maja se sprema i nova predstava, obnavljanje starih predstava, a imam u najavi i jednu novu pesmu koju moram da kažem ko radi, zato što mi je rečeno, radi naš Migos iz prvog kruga i Geronimo, tako mi je rekao. Dobro.
Ja ga ovim putem pozdravljam, znam da gleda, rekao da će nas gledati i pozdravljam moju prijateljicu Vukicu. To mi je rekla da kažem. Vi ste to ispunili? Da, ja sam ispunila. To mi radi Migos i Geronimo koji je inače napravio, on je, znaju već ko je, da ne bih sad to preterano da pričam. I to su mi javili pre 2 dana, zamislite. Evo sad ja ovdje premijere objavljam da ću imati novu pesmu. Jeste čuli, a znate kako će da to je neki izgleda? Migos mi je otpevao to onako malo, kako će to da zvuči. To je neki folk rock, u stvari nešto između. Znači nije ni onaj teški folk, niti neka je neki komercijalna rock. Pesma za široke narode. Malo komercijalnija, da. Brža je pesma? Molim? Brža je pesma, brža, nije balada. Brža je pesma, da. Hoćete snimiti i spot za istu? Naravno. To sam pogrešila prošli put što nisam uradila spot za moju prvu pesmu. Već je posle bilo kasno, ona se već reklamira i tu sam se, to mi se omaklo, ali ovaj put ću raditi i u to vrijeme ćemo raditi spot sigurno, tako da to mora ići jedno s drugim, definitivno, to sam se naučila iz prvog primjera. A gdje naši ljudi mogu vas da čuju? Dobro, sada ste na bolovanju. Jel postoji neko stalno mjesto gdje vi nastupate i gdje mogu da vas vide i da vas čuju? Ja sam na bolovanju što se tiče pozorišta, zato što tamo kad igram predstavu ja ne stojim. Imam fizičku radnju, pa te neke fizičke radnje igram. Ali pevate sve vreme, znači? Da. A kad pevam, ja stojim ili sedim, zavisi gde sam. Čak su mi to dopustili da sedim ono jedno vreme. Tu sam po Beogradu, radila sam. Inače, radim privatne svirke, što bi rekli žurke ili ti svadbe, rođendane, proslave, mature i tako dalje. Tako da sam svuda me ima. Bila sam na Kopavniku, bit ću na Zlatiboru sad ovaj vikend, na Mokroj Gori. Nisam nigde, ono da kažem, stalno. Divno, pa vi baš... A bili ste i u odličnom društvu, koliko vidim, pre 2 dana. Da, da, da. A ukoliko se pitate, ukoliko se pitate koje društvo, ja ću malo samo da vam nagovestim. Posjetite Instagram stranicu Biljane Prokić, mi slušamo muzičku numeru, pa onda nastavljamo razgovor. Dok ti mesec putnik, ja sama do bola. Što razum je znao, srce je poreklo. Ti vino si crno, a ja vino belo. Što razum je znao, srce je poreklo. Ti vino si crno, a ja vino belo. Noćima bez straga i zalivaj vinom ne zasite zore. A ja tako volim, pa neka i boli, ponosna sam ja, ni ti me ne slomi. A ja tako volim, pa neka i boli, ponosna sam ja, ni ti me ne slomi. Ti grudi kao reka vina, usamljena ruža na dirhama klavira. Ja ne gasim ljubav, sve od sebe dajem, kraljica ljubavi nikad ne izdaje.
Biljana Prokić i kraljica ljubavi. Jeste kraljica ljubavi u vašem životu, privatnom? O tome nismo pričale. Jeste. A šta to znači biti kraljica ljubavi? Pa znači da ako volim, volim do kraja i jako sam onako u svemu tome totalno do kraja. Kažem ako volim. A teško zavolim? Pa dobro, zavisi, to nema veze. I onako totalno sam, potpuno sam lojalna u toj vezi, predana maksimalno. Nama je jednom profesor Jovan Marić postavio vrlo interesantno pitanje. Pa mene interesuje šta biste vi odgovorili na to pitanje. Kada biste mogli da birate, da li biste odabrali još jedno da se nešto dogodi ili samo jedno? Ili bar jednom. Bar jednom ili još jednom? Da. Sad baš nisam razumela. U kom kontekstu? Evo, pričamo u ljubavi, o partnerstvu. Dobro. Bar jednom ili još jednom? Da se dogodi ljubav. Nešto samo jedno? Ne ljubav. Nego? Može to da bude i poljubac, može da bude zagrljaj, može da bude sastanak, bilo šta u tom smislu ljubavi, partnerstvu. Bar jednom ili još jednom? Još jednom. Još jednom. Još jedno? Znači, bili ste ostavljeni. Da. To je nama rekao. To je nama rekao. I ja sam ostavljala. I ostavljali su mene. Mi smo ovo istovremeno odgovorile još jedno. Da li mislite da se tokom života menja neko naše razmišljenje u smislu ljubavi? Da li se mi kao osobe menjamo i možemo drugačije da reagujemo na neke stvari ili je to deo našeg karaktera? Da. Tokom godina se menja to što... Možda ja ne znam šta hoću, ali sigurna sam da znam šta više neću. Da. Tako da neke stvari zaista više ne mogu da trpim ni da prelazim preko nečega. Jednostavno, nemam vremena za to. Zaista. A ne znam šta hoću, ali to neću. Možda nekad ne znam šta hoću. A jel se negde žena menja s godinama u smislu, ok, to ne znamo šta hoćemo, neke žene znaju šta hoće od samog početka, ali u tim reakcijama, u tim ljubavima, u vezama ili su večito iste? Kažete da ste do kraja lojalne, ste odvek bili takvi? Da, tako sam bila. Voleli do kraja. Tako je. To je neka osobina koju jako volim kod sebe, zaista. A da li vas je koštalo nekad? Jeste. Jeste koštalo. I niste promenili? Ne znam kako da promenim. Ne znam prosto. Ja bih promenila, ali ne znam kako. To je deo karaktera i ne možemo da promenimo. Ne znam kako da promenim. Ja bih to rado promenila. Rado bih ja svašta kod sebe nešto promenila što mislim da nije dobro i znam da nije dobro. Ali jednostavno neke stvari ne mogu da pravim. Ne znam, nekako. Ispadne nekad da sam naivna i da sam glupa možda u nekim stvarima, ali to je tako. Valjda polazim od sebe, otkud znam. A verujete u ljubav do kraja života? Mislite da to zaista postoji? Da. Eto, tu sam glupa, da? Ili sam, ne znam, verujem. A u vernost muškarca? Jel to postoji? Neko će sad pored malih igrana reći, a žene? Ali dobro, mi sad pričamo o muškarcu. Opet je sve stvar, da li to vi želite? Da li stvarno ta muška strana želi to da uradi? A šta mislite, iz kog razloga? Mi kažu da definitivno ne postoji veran muškarac. Da se to... Da on prevari u... Pa to se isto može reći i za ženu, nema to. Znači, sve pitanje je da li neko to želi i da li mu je potrebno. Ako je potrebno, on će to da uradi. A kada se rađa potreba za tim? Pa nekako, mislim da je to negde genetska neka predispozicija kao i sve. Neki talenat da budeš s nekim ili da ne možeš da budeš s nekim, da je to negde možda u zvezdama zapisano po našem rođenju. Nasledimo i tu vernost? Ja mislim da da. Mislim da da. To je isto neki talenat. Jel prelazite preko te vrste izdaje? To jeste izdaje. Prelazim li... Ja nekako zaboravim, ali ne oprostim. Zaboravite? Zaboravim. Nekako potisnem u neki deo mozga, ali ne možemo mi da oprostimo, ja mislim. Da li može da se krene iz početka nakon toga ili ne? Može. Može. To je stvar regeneracije, mislim. Neko se brže regeneriše, neko...
neko klin sa klinom izbija, kako bi rekao stari narod. To ja često govorim. E sada, često su pevačice govorila o tome da im je teško naći partnera, u smislu da ne mogu da razumeju njihov posao. Kako ste vi imali iskustvo do sada? Su razumeli vašu glumu, vaše pevanje? Vaš izgled. Vaš izgled, tako je. Kažu da je u tom slučaju bolje naći nekog partnera koji je iz branše. Ali ja ne mislim tako, ne mora da znači. Opet, ako imaš čoveka pored sebe koji te prati, ne da ne znaš ti nešto trčiš za njim, nego da jednostavno budete tu negde, koji to doživljava na tvoj način, nema veze da li je on iz branše ili ne. Prosto se negde energetski, kosmički pronađete. I to je onda to, mislim. Ali mnogi nemaju tu sreću da i kada sretnu neku svoju srodnu dušu. Ili se to privuče. Vidim da dosta govorite i verujete u energiju. Verujem. I da li onda smatrate da sve što nam se dogodi da smo to negde i sami privukli? Bilo to dobro ili loše? Tako je. Tako je. I te neke greške koje pravimo nekako se i ponavljaju, bez obzira što mi možda i ne želimo da ih ponovimo, ali eto, dešavaju se. Mi ih privučemo. Da. Koliko vam je važna ta hemija u poslu, sa kim radite, sa kim poslujete? Hemija? Pa energija, hemija, kako god. Ona je, mislim, najbitnija u poslu kojem radim i vezano za pevanje, vezano za glumu, zato što ljudi to osjećaju. Osjećaju i kad ste neraspoloženi. Čak ako pokušate nekad to da prikrijete, ipak se to negde vidi u nekom. Mislim, ako neko želi da vidi, on vidi. Naravno, oni koji obraćaju pažnju na to, njima je bitan osmeh koji možemo i nacrtati kao klonovi, pojaviti se, odraditi, otići, ali ko hoće da vidi, on vidi nešto malo ispod te površine. A koliko vam je pomogao vaš fizički izgled? To što ste jako lepa žena. Hvala ti na to. Koliko mi je pomogao, toliko mi je odmogao. Nemam pojma šta da vam kažem. Nisu svi ukusi isti, nisam ja svima ni lepa žena, ni nema veze. Bitno je kako se osjeća čovek i bitno je kako zrači. A zaista je bitno, to nije onako neka kao nešto što svi pričaju, pa kao ajde pridržavamo se te neke generalne definicije. Ali mislim da je bitna. Energija je svega bitna za sve. Šta, kada smo već kod toga, šta bi Bilja voljela da privuče u nekom narednom periodu? Vezano za? Za sve, Biljo. Šta vam prvo padne na pamet? Psihotest. Šta bih voljela da privučem? Voljela da privučem, mislim da mi je ovako zdravlje na prvo mesto. Kad čovjek doživi svašta nešto u životu, onda zaista shvatiš da ti je zdravlje na prvo mesto, onda nekako sve dođe samo. Nekako možeš onda sve, možeš i da radiš i da putuješ, da se baviš onim što voliš, ali ako ti nešto fali zasebno, samo o tome misliš, onda nema prostora za neke druge misli. Prosto, i ako ne želiš da misliš, nametne se, tako da zdravlje, lako ćemo onda. Onda svi planovi idu dalje i onda se sve to lepo složi kako treba i sve je super na kraju ispada. Divno. Kada ulazite u studio da snimite pesmu? Kada mi Migos pošalje. Dakle, od Migosa zavisi. Od Migosa zavisi. On kaže da je počeo da radi, da su počeli da radi. U toj stvari trebalo da bude iznenađenje za mene. Jeste bilo iznenađenje. Evo, ja sam se baš onako oduševila i jedva čekam da čujem. Ja možemo negdje da očekujemo? Kako je on to mene zamislio? U aprilu, maju sa gotovim spotom? Pa ne znam. Ne znam. Evo, zavisi od njih kojom će brzinom oni to da odrade i da urade, a onda ćemo sve da sklopimo zajedno i bit ćete obavešteni. I tada ćemo se družiti ponovo. Pa hvala Bogu, pa kome ću prvo da kažem ako ne vam? Je li tako, da? Mnogo hvala. Premijera u Gran magazinu, da. Mnogo hvala, pričali smo o tome da može sve da se počne iz početka. Tako je. Pa u to ime slušamo i numeru koje kaže počnimo ljubav iz početka. Tako je.